Idemo sada do našeg sajta blic.rs, ono što nam stiže jutros iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, hitno upozorenje, u celoj Srbiji upaljeni meteo alarmi, negde i zbog tri pojave, uskoro kažu drastičan pad temperature što smo negde jutros najavili. Kažu, iako nas je dočekalo toplije jutro nego prethodnih dana, uskoro će na severu, a onda i ostalim predelima zemlje doći do pojave kiše koja će usled snega naglo dovesti do pada temperature. Još imamo poslednju vest koja nam upravo stiže kada je reč o svetskim dešavanjima. Majo? Jeste, sada ćete da vidite i tu vest na blic.rs. Naime, počeo je vazdušni napad na Kijev. Uzbuna u Ukrajini, eksplozije odjekuju, Amerika je zatvorila ambasade, dobili smo informacije, budite spremni na evakuaciju. O čemu se radi? Ukrajinske jedinice protivvazdušne odbrane pokušavaju da odbiju ruski vazdušni napad na Kijev. To saopštava Vojna uprava Ukrajinske prestonice. Svedoci su potvrdili agenciji Reuters da su čuli nekoliko eksplozija. Ukrinform izveštava da je u Kijevu na snazi vazdušna uzbuna, da se u prestonici čuju eksplozije. Ukrajinska vojska takođe upozorava svoje građane na bespilotne letelice koje se pojavljuju iznad Kijeva. Amerika je privremeno zatvorila svoju ambasadu nakon što je dobila, kako kažu, konkretne informacije o potencijalnom velikom vazdušnom napadu. To je ovo upozorenje koje sada vidite. Dakle, ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Kijevu dobila je konkretne informacije o snažnom vazdušnom napadu 20. novembra. Ambasada će biti zatvorena i preporučeno je svim građanima Sjedinjenih Američkih Država da budu spremni da idu u skloništa ako bude oglašen signal za vazdušnu opasnost. Dakle, ovo su najnovije vesti na Blicu. Da, oglasio se i Zelenski u intervju za Fox News. On kaže, ukoliko Amerika prekine podršku Kijevu, Ukrajina će izgubiti rat protiv Rusije. To je ocenio danas ukrajinski predsednik. On je rekao da Ukrajina ima sopstvenu proizvodnju oružja, ali to nije dovoljno, a da će Kijev nastaviti da se bori nezavisno od odluke Amerike. Još jednom podsjećamo na svetsku vest jutra broj 1. Vazdušni napad na Kijev, uzbuna u Ukrajini, eksplozije odjekuju, Amerika zatvorila ambasadu. A ranije su dobili i informaciju kada je reč o američkoj ambasadi da budu spremni na evakuaciju. Što znamo da nikada nije dobra vest. Idemo mi sada do naše Danijele Lazović. Menjamo potpuno temu, ali bavimo se onim što jeste život na neki način. Naime, u šabačkom kraju raste potražnja za prastićima, ali i cena pa za pečenje na Slavskoj trpazi, kažu, treba izdvojiti od 100 do 120 evra. Da vidimo mi sada kako je u našem glavnom gradu, time se bavi Danijela. I sad Danijela, kaže nam, jesu li skočile cene sada dan pred jednu od velikih slava koje slede? Verovali ili ne, jesu, ali sve zavisi od pečenjare do pečenjare. Negde između 100 do 500 dinara je skočila cena. Svakako ćemo pitamo i našeg sagovornika Nenada Jovanovića koliko je skočila ovde kod vas cena dan pred slavu. Pa nekih 200 dinara po kilogramu prasiće pečenje i jagnjeće. I koliko sada košta kilogram? 3100 jagnjetina, 2300 prasetina. I koliko ste pripremili mesa sada? Dosta. Ovo je jedna od najvećih slava kada je u pitanju pečenja. Jeste Sveti Nikola najjača, ali ova najviše potroši pečenja. Koliko potrošite to? Pa, bude i do 1000 kila. 1000 kila? I koliko jedna, na primjer, porodica, sada tipa 30 gostiju, treba da izdvoji novca za slavu? Pa, 50.000 i do 70, zavisi. Zavisi ko kako može i kakve uslove sebi može da priušti. Što vam kažu ovde kupci kada dođu, ili kažu hoće li stajati više ovo povećanje cena? Pa ne kažu ništa, prihvataju situaciju kao realno, to je to. A koji je osnovni razlog? Zašto skaču? Evo i kod vas su za 200, negde ide do 500 dinara. Šta je razlog? Zbog potražnje, količine potražnje, onda se povećava cena i to tako je uvek na tržištu. Na tržištu. I u odnosu na prošlu godinu, koliko je sad skočila? Nekih možda više i od 30%? Jeste, više od 30%, da. A u ostalim krajevima kakva je situacija? Pa ja mislim da je svuda tako. Da, kada su praznici, uglavnom je svuda tako.
Je li kupci uzimaju onako celo prase na komade? Kako se... Više na kilograme, od 3 do 5 kila. Ima ko uzima i celo prase, zavisi koliko gostiju ima, ali uglavnom to je to u proseku do 5 kila pečenja. A da li su skočile i cene ostalog mesa? Ne, tu su negde, stoje i se menjale cene svežeg mesa. Hvala mnogo što ste govorili za Blic televiziju. Otvorila vam vrata vaše pečenjare. Eto, kao što sam rekli na početku, od 100 do 500 dinara, ukoliko u Beogradu slavite slavu, ispod 50.000 dinara ne možete proći.